još jedan način na koji možemo da ukrasimo uskršnja jaja je taj da ovako ove salvete koje sam ja kupila, isečemo ove cvetiće i da ih zalepimo na kuvana jaja. Ja volim, evo ovako, ta bela jaja i u njih koristim uglavnom jer se bolje farbaju. Tako da ćemo sada, možemo belankom, možemo medom, možemo lepkom, odvojimo salvetu, znači ovo parče i evo ovako jednom četkicom uzmemo ili med ili belanku i premažemo, a kaže može i lepkom bi takođe i evo ovako. I uzmemo onda ovaj list. Vidite, stavimo i zalepimo ga. I sada svuda gde nemamo dovoljno lepka, mi dodamo i možemo ovako. Vidite. Da zalepimo. Evo vidite. Evo stavit ćemo ovde. Gdje možemo malo ovog zlatnog da stavimo tu.